Zdravo Mija, nedavno je izašla i tvoja nova pesma, pa eto za početak reci mi kako si ti zadovoljna reakcijama publike. Ja moram da kažem da je meni ta pesma prelepa. Kada sam je čula prvi put u studiju kod Filipa Mladenovića, bilo mi je ono u fazonu, neću ništa više da preslušavam, to je to i znam da, da je ta pesma nekako moja. Ja moram da kažem da sam ja u odnosu na sve prethodne godine mnogo manje zainteresovana za estradu, što se i vidi, znači po onim malo pre pitanjima kad ste me pitali koliko moja pesma ima pregleda i kako ide i tako dalje. Meni ljudi javljaju da su dobri komentari i da tako dalje i tako dalje. Vidjet ću sad za vikend na nastupima kako to izgleda i onda ću moći da znam kakve su stvarno reakcije. To što ljudi priđu i kažu meni lepa ti je pesma, ja to ne shvatam kao ne znam kako je pesma prošla. To će se videti, kažem ti, u narednih nekih mesec dana. Reci mi, kako ti se dopada taj neki novi talas muzike na našoj muzičkoj sceni? Pa zavisi kako šta. Meni se generalno dopada što se muzika stalno menja i što je to nekako dinamično i što dolazi mnogo mladi koji su jako talentovani, ali naravno kao i kad sam ja počinjala, isto ima i netalenata i ne znam, nekih gluposti i tako dalje, što je normalno, mislim, svi za svoje vreme pričaju, u moje vreme bilo, to nikad pre nije bilo tako, to nije istina, svako vreme nosi i dobro i loše i talentovane i netalentovane i one koji su više vredni, oni su koji su manje vredni, na kraju se uvek ispostavi da na estradi oni koji su najuporniji, su najuspešniji, oni koji najviše radi na sebi, da postižu najbolje rezultate, bez obzira ko kako peva, ko je kantautor, ko kakve pesme bira. Na kraju se ispostavi da bukvalno onaj ko radi ima svoju neku viziju, kako njegova karijera treba da izgleda, da taj osvoji srce publike. Evo i sama si istakla da si se malo povukla sa scene i pretpostavljam da je majčinstvo razlog zbog čega si se i povukla. Koliko te majčinstvo promenilo? Pa ja moram da te razočaram i ti kažem da nije samo majčinstvo razlog zašto sam se povukla, već moj drugi biznis, a sad mogu možda da kažem da mi je čak i na prvom mestu, a to je Mija Body Space, gde mi sada već imamo i lanac fitnessa po Srbiji i to je poprimilo preozbiljne razmere i to je jedna sfera interesovanja gde sam se ja pronašla nekako baš onako suštinski. To je neka sfera interesovanja koja nema segmente koji mene nerviraju, koji se meni ne dopadaju, a estrada ima mnogo takvih segmenata i ja ne mogu da prestanem da budem Mija Borisavljević, jer prosto meni to ljudi ne dozvoljavaju i ja osjećam da nisam dala dovoljno od sebe, da treba da se povučem, tako da ću ja nastaviti da slušam sebe i da izbacujem pesme po svom nahođenju. Možda ću ja opet uhvatiti neki talas kada ću da izlazim iz frižidera i da ne znam, ja se razmišljam samo o muzici. Ali ono što sam htjela ti kažem, ja jesam u međuvremenu postala i majka dve devojčice i tako dalje, ali to daleko od toga da sam se ja zbog toga povukla i da ja sada sedim kod kuće i da ne radim, ja sada radim mnogo više nego ikada, samim tim što ja radim dva posla. Tako da život moj pre, kada sam se bavila samo muzikom i sada kada sam majka dvoje dece sa dva posla, se drastično razlikuje, mnogo je bogatiji, mnogo je lepši, ja se smatram mnogo uspešnijim nego ranije. Kakvi su tvoji dalje planovi kada je tvoja muzika u pitanju, da li pripremaš nešto novo za publiku? Ja imam jednu mnogo zanimljivu pesmu, to je jedna grčka pesma koja je onako, baš je drugačija i muzički i uopšte mislim da ću ja nekako biti neprepoznatljiva u toj pesmi, ali ja nemam pojma kada ću ja da izbacim tu pesmu i šta će sa time da bude, jer i Crne suze su se spremale skoro godinu dana, nekad sam album spremala godinu dana, sad jednu pesmu spremam godinu dana, tako da bukvalno nemam nikakav tajming, ne žurim nigde i slušam samo sebe i meni muzika više nije moranje, meni je muzika onako po osjećaju i kad ja mislim da treba i kad imam vremena.